Zdravo dragi ljudi, dobrodošli na moj kanal. Za danas sam vam pripremila makarone sa povrćem. Ova kombinacija se posebno preporučuje za skelet i muskulaturu, zato što hranljivi sastojci iz makarona predstavljaju gorivo koje pogoduje mišićima i omogućava im da energično rade, što sportisti vrlo dobro znaju, a povrće koje se u ovom receptu služi uz testeninu ima alkalno delovanje, što olakšava apsorpciju i vezivanje kalcijuma u kostima. Za ovaj obrok je potrebno 250 g makarona, 150 g boranije, 250 g šargarepe, jedna slatka crvena paprika, jedna glavica crnog luka, 2 paradajza, 150 g graška, so i maslinovo ulje. Boraniju i šargarepu sam oprala i isekla, luk sam oljuštila i sitno iseckala, papriku oprala i isekla na trake. Paradajz sam oprala, oljuštila i iseckala. U 1 litar vode dodajem so, boraniju, šargarepu i grašak i kuvam oko 20 minuta dok ne omekšaju. Kada se skuvaju, odcedit ću ih i ostaviti po strani. U 1 litar posoljene vode ću kuvati makarone oko 15 minuta i odcedit ću ih. U tiganj dodajem 4 supene kašike maslinovog ulja. Kada se ulje zagreje, dodajem luk i papriku i lagano ih pržim. Zatim dodajem paradajz i pržim ih zajedno još 5 minuta. Nakon toga dodajem skuvano povrće i so. Pržim povrće još 10 minuta. Povrće ću pomešati sa makaronama i poslužit ću toplo. Ako vam se dopada video, obavezno me pratite, lajkujte i komentarišite. Veliki pozdrav do narednog videa!